situacija je dobra, obzirom da prošle nedelje kada smo najavljivali dan polja pšenice, bilo je izuzetna suša i sasvim drugačije pšenice izgledala. Bilo je, znači, pitanje trenutka šta će se desiti sa njom u osetljivoj fazi, kada je ona bila u fazi oprašivanja, odnosno klasanja i početak nalivanja zrna. Tako iza toga ubrzo je pala kiša, prvo 20 litara na ovom području, pa zatim za ovih 5-6 dana još 20 litara po metru kvadratnom, tako da imamo za poslednjih 7-8 dana oko 40 litara i to je znatno poboljšalo situaciju. I evo sada imamo mlečno zrenje, kada ona brzo naliva zrno i očekujemo da nalivanje zrna traje duže, jer imamo u najavi još padavina. Ja sam danas izuzetno srećan što eto, vreme će da nas izgleda sačeka, odnosno ima u najavi dosta kiše, ali sačekat će da održimo ovu tradicionalnu manifestaciju i da se vidimo i družimo i da malo sa poljoprivrednicima vidimo da razmenimo iskustva. Tu su i predstavnici svih semenskih kuća, ovdje su u Ogojdu zastupljene 4 semenske kuće, Delta Agrar, Agromarket, zatim Institut za povrtarstvo i ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad, i Agrosava. Tako da oni će vam detaljnije reći o svim sortama i pravcima gde ide sadašnja selekcija. I samo moglo je da se vidi da sorte su skratile stablo zbog te majske suše. Ona je uvek opasna kada ta majska suša, jer je tada vreme intenzivnog porasta svih biljnih vrsta, ne samo pšenice, ali na klasi i ostale karakteristike i ovako vizualna pšenica obećava. Obzirom da se sada ima dovoljno padavina, očekujem da prinos se kreće u Ogojdu bara oko 6 tona po hektaru, jer je ovdje i urađena puna agrotehnika. Vlasnik Ogojda ove godine je naš poljoprivrednik i dugogodišnji saradnik Kostić Vojislav, koji je ovdje uradio punu agrotehniku. U jesen, bez obzira na cenu đubriva, je rastureno 500 kg po hektaru NPK đubriva, zatim urađena dva prihranjivanja, urađena zaštita od korova, bolesti i štetočina, sada bolesti klasa čak i zaštita od insekata je urađena. To se sve vidi na pšenici i imamo, što je glavno sada u ovom momentu, da pšenica čuva listnu masu, što znači da će i da bude nalivanje zrna dobro ovde u Ogojdu. Dok na širom području kod nas uopšte Pirotskog okrugu nije takva situacija, nažalost imamo jako veliku raznolikost i ne verujem da će prosečni prinosi biti preko 4 tone po hektaru, možda i znatno niži. Ječmovi ove godine su dobri, vidjeti ćete ih gore, oni su zadnje 5 table su ječmovi, ozimi, vidjet ćete da su oni izuzetno dobri, izmakli su oni u ovnom majskoj suši i kod njih očekujemo čak i veće prinose zrna. Tako da oni i uopšte na širom području Pirota oni će dati bolje prinose.